Pozorište Gastarbajteri iz Beča nedavno je imalo još jedno izvođenje svoje predstave Zadnji dinar. A kako je bilo iza scene i na sceni, pogledajte u prilogu koji sledi. Ne moramo baš o kosi. Da, da, ne moramo baš o kosi, jeste baš tako. Pričamo o gostima. Da, bit će nas hvala. Moramo da očekujemo kosi. Šta imate vi da kažete na ovu situaciju u gradu? Na koju situaciju? Na ovu situaciju. Na koju situaciju? Ovo našo. Sve je super. Spremni vam. E, samo možda slikaš ove moje čistice. Vidim, tremu nemate. E, to nemam, tremu nikako. Sam nikad imala. E. E, tako. Mlada gospodice, reci mi, što si tako tužna, što te muči? Kako? Čiči, pošto za ovaj film.